dobro mi ga došli u novu epizodu Odiseje, mali update. Samo malo, ove upitnike ovdje neke sam prošao, ovdje išao na ovamo. Ništa posebno, sad idemo ovdje. Da cepamo ovo svinju, šta je, bemli ga, sad će vidimo, idemo tu. To smo prošli, par upitika ova govnjiva ovdje, ja mislim, ne znam, tačno. Ali tu negdje po sredini. I upgradeovali smo ovo. I broda, naravno. Tako da, nadam se da ću da i cepam sad ovu svinju. Sad će vidimo. They'll be on high alert here. Šta je bre ovdje? Neće, idemo tu nije. Idemo po svinčiki ovamo. Kalisto. Ne, ovo. Koja bre svinja bre, ovo je medved jebote. Sad će vidjeti šta je drama, bate. Ali pre nego što krenem da ga cepam, moram da snimim tu blizu njega. Ja sad ne razumim zašto ovaj konj ne potrči. Men ti mater. Skreni jebote. Ove glavne misije nisam, mislim ne samo glavne, nego ove sporedne nisam prelazio. Ajevate, ne mogu, konflikt sam, ne mogu da... E, ovdje snimamo, zato što... Znam šta će se desi. Jao, čeki malo. Sekunda. Samo da odgovorim na poruku. Jel mi je napunjač? E, ajmo sad. Vrlo će se napuni baterija. Uj, koliki je, bate. Dođi sad, sine, ajde. Jebem ti mater, da ti jebem. Brš u kurac. Dođi. Mm.
Ama štibem ti mater bre, dođi. Brate, dosadan si. Gle. Mamicu ti jebem ja. Ma šta je? Ma šta mu skid... Mamicu ti jebem ja tebi u pičku. O, jebo sam te, usta. Jao, trebao sam one strele da napravim ja. Ujebote, koliko mi smah. Koliko mi smako, brate, mili. Da li je moguće? Gle kako me udari, šlogirao sam odmah. E pa nećeš, čekaj malo da odgovore na... Sad ću mu jebem mamu. Inventor, jao, kako u kablu da namestim, nervira me. Jeba ću ti majku ja sad, eh? A gdje sad meni ustrale? Ma ne bre, gdje... Ne tu, C, V, B. Pa D, Q, E, T, a ujebem ti ovaj konj retardiran, Y, aman to je Z bre jebo. Shift, tab možda, naaa, kapsul. Jao, mamicu ti je, m, n, gdje se meni ustrele? Pa kako, broj, vrate, da ja znam. Da li piše ovdje? Pa gdje je ovo? Na A, na G možda. A. E, ajde sad sine, dođe vamo kod tatu. Dođi. Ujebem ti, pleme, da ti jebem. E, lakše malo s te šape, znaš? Thank you.
Aman bre, gle. Aman, ostavi me na miru. Gle. Jebe te usta da te jebe mrtva. Gle. A me cepnu po leđa. Beži, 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 beži. Ujebem ti mater da ti jebem. Ne mogu da stignem. Hoću da mu opalim ove strele. Jebem ti pleme mrtvo, dođi. Jebem ti mrtvu mečku, gle. Pičko jedna. O jebote kurac. I međedi sve u kurac smrdivi. Pa ja sad ću da idem tu gore, beži da si ti normalno. Ima i ovde nešto. I ovde ima neka svinja. Idemo ovde. Aaaa, nisam izašao još iz ovoga. Bem ti svinje, mrtve i medvedi i sve u kurac. Šta je najbolje ovo, bre? Temple of Zeus. Da vidimo. Čekaj malo, da upalimo pljugicu. Devetsto metara. Sokratis. Nekad i cepamo tu svinju, idemo kod Marini. Imaš 200 misije da prejebote, kurac, kad sam vidio. Koliko sam ih uzao, koliko se tek nastavljaju. Lele. Pa dame i gospod, ovo Odiseja će da ima 100 epizode. I to bez DLC-eva, verovatno. A sa DLC-evima... Verovatno 150, sa sva, oba dva. A možda i više. Mnogo je duži nego ovaj, kako se zove Origins. Ma dobro je bio i Origins, nego samo što sam tamo stimao po 2 sata. Ko će gleda 2 sata, vole i neko kurac da gleda 2 sata. By Zeus, what's with the size of the boars in this country? Da će sredimo mi tu divlju svinju, nego samo ovako. E, ali mora malo da se udaljimo ovde. Da, evo. Opa, pa
Pa nećeš ti mene, brej. Ma da sam nas snimao? A ako nisam, jeba sam u usta. Dođi, gici, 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 gudu, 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 dođi, ajde, gudu, gudu, gudu. Gle! Mamu ti jebem smrdljivu! Kako me zajeba da mi prdne na glavu! Ne. Jao, šta stisnu sad? Teo sam G da stisnem. Dođi malo da si igramo. Bem ti mamicu ja tebi. Pa jebo sam te usta ja tebe, dođi. Pa brate kako? Gledaj je. Uza malo da me cepne, mamico jebe mrtvu. Ova svinja! Dobro da sam upalio cigaru, izdervirao sam se sad. Pa kako jebote, samo odjedan put me cimne. Gledaj bre, brate. Mem ti mater mrtvu pičku. Dođi, gudu, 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 gići, gići, gići. Gle! Mamu ti jebem u pičku. Ajde bre! Ujeboti pas mater smrdljivu. Dođi, dođi, smrdljo jedna. Jebo sam ti mater. Govno jedno smrdljivo. Jebati svašta. Idemo, gdje sad da idemo? Idemo ovdje. Kod Mirini.
Jebote. Čekaj malo. Ma beži bre u kurac. Idemo sad tamo, pa će da vidimo. Ma sedi dole siso. Ajde da vidimo, stavimo ovaj telefon ovde sad, pored. Ne moraš da me učiš, molim te, znači. Jebem ti brdo da ti jebem. Ti treba ti pola sata da siđeš odavde. Ovde ću zovem konja. Evo dozgona imam i pada, ja ima da ustajem, ima se nerviram. E, da bi, gde si bre? Idemo do tamo, do Marini, da, da će, mače snimam tu, boli me kurac. A ću da počnem ono opet od početka. Gledaj opet brdo, nemoj da padaš, molim te. Samo gas. Da sinhronizujem tamo. Gde je da sinhronizujem, gde je ovo? Ma tu ću da stanem negde, evo tu blizu. Da mogu posle da nastavim snimanje. Posle, to je večeras, ti da snimaš neku epizodu. Da idem nema da editujem, imaš dosta da izbacujem. A moram da editujem da bi brisao iz kompa, jel da imam memoriju. 1 terabajt meni je popunjeno 900 giga, jevo. Epa. Ljudi, to bi bilo to. A vi lajkujte, šerite, subscribeujte, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Pozdrav.